Ljudi moji, dobrodošli svi u novi Pigmin Tajkun, tačnije u novu epizodu Pigmin Tajkuna. Odmah na samom početku, lajkujte ovaj video, idemo na ovom klipu koliko lajkova Impe? 8. Šta 8? Lajkova. Lajkova? Bez rimovanja ljudi, bez rimovanja. Nemojte rimovati dole u komentarima, lupite subscribe, palite zvonce, a mi možemo da krenimo. Uglavnom Impadine, gdje smo stali, dođe ovamo, gdje smo stali u prošloj epizodi? Stali smo na posljednjem pingvinu. Na, kako posljednjim pingvine? Kako jak smo mi kupili. Ja, pa bravo, sasvim logično. Uglavnom, da, ja. Ovdje za one koji ne znaju, znači šta je ovo, obavezno odgledajte prvu epizodu, imate možda negdje dole u deskripciji link. Uglavnom, znači ovo smo kupili u prošloj epizodu, sve smo ovo ovdje napravili, imamo tu tri pingvina napolje. E, halo, dede, šta je? Pa dobro, ne možemo se sad baš stvarno prizati, lajte. Pričanje, nemoj ti pričaš da jedeš govna, znači Marš. Ljudi moji, uglavnom, pravimo vojsku pingvina, ali tako tvoj vrata. Tako je, kratko. Znači, ta pingvina nam donosi... Vidiš šta mi se para skupilo, Rocky. O, to konjno. Pa ne može mi niko ništa. Slušaj, ja bi te odlučio, Šonadne, da kupiš zlatnog pingvina. On ti donosi baš bruku para. Ja prošli put nisam mogao da kupim iz razloga tog što nisam imao dovoljno robuxa. Ali sad imam, tako da... Evo ga! Jesse, mali, ljudi, pišite ime za ovog pingvina dole u komentarima, alo, komentar koji bude imao najviše lajkova, tako ćemo da nazovemo ovog ovdje brata. Šta je sad? Te i ovo kupio upgrader i to je to, ništa više ne. Pa jesi ti kupio ovo? Ja. O, Impe, ja već vidim da pare leti tamo. Pa ja gledaj ti, 9000 već. Ma ovo je sjajno, braćo, ma pogledajte se. Pa 100.000 ja gotovo imam, padne. E, ajmo sad gore. Pa ja ne znam našto ćeš ti to da potrošiš, hajde da vidimo. Dođe ovamo, sad ćeš ti da vidimo. Pa 35.000, samo ovo čudo, majmune. Uuu, nije valjda, a u druži. Impe. Odošle ti pare odmah, kupi, hajde. Vidi ovo, opa. Opa, cupa, pa ništa posebno, ovaj drugi isprat nije. Imamo i ovdje da kupimo upgrader za 149 robuxa, ali ne želim više da dajem robuxe dovoljno. Šone, ne valjate ovo, Šone! Šta mi ne... Bjerš, skloni se! Gore, nema rupe, Šone! Halo, skloni se, Rupo, skloni se kad ti... Neće, Šone, eto vidiš, nisam ja smotan i glup, ti je glup. Vidi, neće bez zajebanci, neće u pravci. Šone, što neće? Pa šta ja znam što neće? Šone! Halo? Ne znam... Šta je? Ništa me nemoj pitati. Aj, druga strana. Ništa me nemoj pitati. Jel ti mene ne zajebavaš? Što? Pa druže, znaš kaj bi ja rekao? Pa halo, pa te si izmolim te. Ja mislio nebo. Ljudi, jeste vi mislili da je nebo ovo gor? Kako nebo? Misliš plafon? Ma nebo, da nije mi na kraj pamet bilo da je ovo plafon, već kontam nebo, ajde reko gore. Nemam puno, ne veze ljudi, lupam glupost. E sad! Uj, ja ne imam ovaj sprat šanjati. Šta je ovo bola? Long table 20.000. A, neki dugi istopa, dobro dugi je, zato je 20.000. Logično, sasvim logično, da ja prvo kupim ovu. 49. Zašto ja dade 2.500? Tam skupio bonzai drvo konjeve. Šuti, evo te bonzai i evo, lajkujte. Jel to boga vam niste još uvijek lajkovali? Pa ljudi moji, halo. Sad su šuti. Impe. Aj, zapio sam šuti. Joj, vidi, imamo i crveni pingvin, vidi ga. Znači, ljudi ovako. Mali, čisti! Vidite, nabijte ga nogom u glavu. Koga i ovaj pingvini ne znaju da lete, to je to. Molim, šta prižaš ti? Gdje rec ponovo? Ništa, rekao ja. Ajde, ovaj čovjek se drogira. Slušaj, kup ćeš ovdje pilarse ove. Evo, dole. Aha, ja vidio sam ja da tu ima sve i svašta. Kupiš to, kupiš. Mo, budalo! A, pa nemam para, pa nemam. Pa nemam, čekaj! Stani da vidimo koliko stavio, stani. Ouuu, 63.000. Pa halo, Rocky, pa ja sam sad pun ko brod, brate moj. Otićemo posle do mene da vidimo koliko se nas. Otićemo, da vidim. Bez ti normalan. Pa jebi ga. Bez ti normalan, dao si 45.000 na snowmobile. Pa ti si udalao čovjeka. Po snowmobil mogu da vozim majmune, jedan majmunski. Jel ti donosi pare? Pa mislim da ne donosi, to je čisto rida rat. Jesi pojao govno? Evo Impe, pa pojao, ti si pojao govno, govno jedno govnasto. Kupi rooftop, ajde. Jao, rooftop, bolam puno para, nemam para toliko. 50.000, aha, roof, aha. Šta je ovo? A, ovo je nešto, boks neki. Dođi vam, dođi da ti pokažem. Ovo nešto za dostavu izgleda. Dođi da ti Impe ga pokažem, ajde. Čekaj, ajde polako, ajde. Ne može se otvoriti. Ček da uzmijem pare odade, opa, tu je to preko 60.000, imam lagano. Opet, kad prije dobro? Pa opet, nije ta strana, majmune, ova. Ne, gore, Šone, ovo je budali, gdje ćeš. Joj, kretina, pa šta me vozaš, ko majmuna me vozaš? To kupi, hajde, landing pad. A, ovo da mogu da letim, jel? Ja, kup raketu, hajde raketa. Dobro.
Znači svako ispaljivanje ti donosi raketa, koliko je 10.000 jaja? 10.000 svako ispaljivanje, a šta zapravo, ne kontam, šta je u raketi? Pa raketa ti ide tamo da provjerava nebeska tijela. A, veoma zanimljivo, braćo moja, se slažete sa mnom, halo, jel to boga vam niste još uvijek lajkova Armino? Slažu se komentar drva, što ne, dođi halo. Pa gold upgrader, ajde. Neću volam davat više robuxe, ne dam više robuxe, majmune jedan. E, ajmo sad, ovamo im padne, mogli bismo mi do tebi da imamo koliko je skupio para. Šone, nema ništa, pa hajmo. Ček, ja već imam 40.000 IP dolara. A u, brate, šta misliš koliko ja imam? Ajde, ja ću da kažem, pa pazit, imaš li raketu, imaš ovi neke zizancije. Ja kod sebe već imam šone 150.000, kod sebe znači. Po to je to, brate moj, čekaj, ja kažem, ne ulazim unutra. Ja kažem da imaš negdje oko 300.000 u kasu. Da će me čekati, jel, 300.000? Ja, koliko ti kažeš? Ja kažem da će možda biti možda 450. 250. Ja mislim 250, ali od 200 do 300. Šta je ovo, Roki? Prek 600.000 ima. 780.000 imam. Pa buras, ti sad, bukvalno sve možeš da kupiš, jel? Au, nisam kupio osvjetljenje koje košta 1000. Što je najgori, ne znam da sam ja kupio. Ipe! Otključaj mi bila vrata, šta zaključuju? Jel tu? Tu ti priča. Ma dođi gore, izgore. Konjadine jedan. Evo me. E, kupimo treći sprat, vidiš. Aaa, ti još nisi kupio, ovo, dobro. I hajmo sad gore. Aha, nemoj me gurat. Kup, iskreno ono. Joj, sad se ja zaklad. Aj, halo. Sad znaš kako. Halo, pa vid majmune, što skupio, bila ne mogu izaći odavde. Dobro, izašao sam. Ne znam, eto sve sam kupio šalje ovdje. Sve skupio. Halo, ali moje je tamo ljepše ono. I šta sad? A? Pa ne znam, brate moj, a čekaj, pa imamo ovdje, ima dole budala, vidi ovo, 150.000, nije 150, nek 50.000, to ću ja da kupim, ajmo ovamo da vidimo, trebalo da već imam negdje oko 50.000, znači ljudi moji, jako smo blizu jedan drugog, ajmo, ej, jao, pa impe, imamo i ovdje neki čuda. Ja vidim, aj, ko tek sad kupio ti zbudalač, a nisam ja, šta je ovo impe, bala? Ko je? Neka mašina 200.000, to je to. Pa ja ću da se nabije nogom upo u glavi. Pa nabiji se ti nogom upo u glavi, znači koliko hoćeš, ja već imam 100.000, šta je? Ko je suzio vrata? Kakav vrata? Pa bje, nemoj me ući ulaziti. Pusti me. Jaj, budaliče. To je bolo, nemoj me udarat, majke ti, ajmo mi ljudi moji ovamo napolje. Kako sam pare? Dođe ovam, nis mogu uzeti pare nikad. Pa kako ću doći konj jedan kad zaključu se? O, impe, evo ga, kupio sam im, padne. Šta si kupio? Halo, ovo je kombi onaj da dostavljaš ribu, razumiješ, brate? O jeba. Evo ovdje ispod, halo, jaj budalije čeka, šta je ovo ljudi moj, jel normalan ovaj ček? Aj, ko je ovdje dropper ovdje, dropper. Koliko je dropper? Marš, bješ da vidim cijen dropper. 25.000. Pa dobro, ovo nije strašno, ajde. U, eto ti ga, brajder. 10.000, dobro. U, vid pinguina što radi. E, sad je već ozbiljna priča, to je to. Ode, a ovo voziti, brate. To je to, ljudi, ne možeš voziti, ja mislim. Jel možeš voziti? Ne može, to je šteta, bilo fino da može. E sad im padine, šta mi je ostalo još? Postalo mi još da kupimo ono 200.000 i to je to. Halo je balan, šta ti je balan? Nije, baj majmune, ba. Da, u normalce, ljudi moji, hashtag, pišite dolo u komentarima, hashtag impe u normalce. Hashtag šone pipak. Pa, jak sam pipak, ti si pičak, ja tebi da kažem, gdje sad? Ne, hoćemo kupiti ovo za 200.000, a? Pa hoćemo burazor, ali fali im para impe. Koliko ti fali da ti ja... Pa fali im, ne možeš mi ti kupit, fali im još... Mogu ti kupit, ba. Ne možeš mi kupit, fali im 83.000. Pa neću sad kupit manjer, ba mogu, et. Ne možete, pa možeš ti i sebi kupit, ja ne mogu sebi. To jest ti ne možeš meni. Evo vidi, evo ti dam već 17.000. Ja ti meni dao 17.000. Ajde, ljudi moji, još samo malo i gotovo izgled. Još samo malo i još 50.000, to je to ide. Da, pa sad će to. E, a vidi ovo, šta je ovo impe, kakvi su ovo, mislim ovdje ovi top 10. Pa što ne, ovdje ti imaš rebirth, znaš, kad sve napraviš. A, ponovo! I ponovo sve. Ma, bježi budaleda. Pa šta je ovaj pravio, koliko ovo puta? 504 rebirth. 604, pa ljudi moji, normalan. Pa ja ne pravio 604 puta jedno te isto da me ubijete. Slušaj, ajde dva puta i nekako, ali 604 puta im padne. Pa nema smisla. Brate, možeš mi sad on jednog pingvina dobio, on mu pošalje ovo, on je već zaradio za čitav ovaj. Pa to je samo stane na svaki i to je to. Od prilike, evo ga ljudi moji, još samo malo, to je to. Ajmo još malo pa nestalo, maramce. Ajmo, 5800. Ajde, što ti ovo? Špritule, hoćo da re. Ovo, nista pijaci koljuno, jedna snimamo video, debole, jabu da, evo ga, imamo dovoljno šešule. Eto ti dovoljno imaš, konja čeka godinu dana. Šutimo vam, čekam, kad mi smitaš. Šta je teleport mašina, da vidimo, ajmo. Bam. Oj, joj. Uđimo, gledaj, sad svi izvršimo. Impe! Ne radi ovo, ne radi. Impadine.
Gdje si otišao? Ovo nije kraj! Šta ba nije kraj? Nije kraj! Ja sam otišao na svoje ostrvo. Stani, teleporta kupim, stani. E, ljudi moji, to automatski znači da će da bude još epizod. Eto nemoj te. Zezati. Eto ti, halo! Evo me ovamo! Evo me! Evo kupio sam nešto šore. Šta si kupio? Ovo je nešto lava, brate, praviš lave. I pravi, garant možeš kuću neku praviti ili nešto tako. Brate, ne znam, ljudi moji, da slušajte me ovako. Ja, može, vidit ćemo šta je i kako je u sljedećoj epizodi. Ukoliko to naravno vi želite, znači pišite nam dole u komentarima. I to je to. Šta je sad? Evo napravio sam most do drugog ostrava, da napraviti pa, i do ovog. Nemoj ništa sad dirat, to ću da vidimo u sljedećoj epizodi. Samo da pokažem dole, pogledaj dole, molim te, pogledaj. I jao, Impe, ja se bojim visine, nemoj da ja go zadno. Ajmo skočit, pa kod puklo da puklo. Opa, evo ja skočio. Sad je spoginao. Živ sam. Vidio, ja skočio na sve. Klasika, klasika od Robloxa. Ne veze, ljudi moji, još jednom, ukoliko ste živa, like, share, subscribe, to je to, veliki pozdrav, što te vidimo, se čujemo uskoro. Boj.